Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, jako malo namirnica, skoro da ništa i ne koristim, osim brašna, vode, soli i malo putera. Može naravno domaća mast ili ulje. Ja sam odlučila se da koristim puter. Napravit ću jedno predivno testo, zanimljivo, jako fino, ukusno za večeru, za doručak, uz čašu jogurta ili kiselog mlijeka, ništa vam više ne treba. Pa ostanite sa mnom i pogledajte. Zamesit ću testo sa 400 ml mlake vode. Ovdje ide samo voda, so, 1,5 kašičica i 1 kašičica šećera. To je sve. I sad samo dodajemo brašno. Ja sam spremila 500 grama, pa ćemo da vidimo da li je to dovoljno. Napisat ću vam ispod videa tačne mere. Jedno obično beskvasno testo kao za svaku pitu. Ovo je fino zato što se ništa ne čeka i jako se brzo priprema, a vidjet ćete kako je ovo lepo. Ne stavljam ni ulje, nikakvu masnoću u testo, samo voda, so, brašno, malo šećera. Eto, 500 grama sam stavila i sad sam ja odvojila ovdje malo, naravno, ako treba da dodajemo pa malo, jer ću sad lepo ručno da zamesim testo. Evo, znači treba još malo brašna. Nismo odavno ništa mesili, baš smo se zaželeli domaćeg testa, tako da ovo je baš fino, vidjet ćete. I testo neka bude mekše ovako, da ne bude tvrdo. To je dosta brašno. Evo, testo se lepo odvojilo od ruke i sad ću ovdje na sto da stavim malo brašna i ovo testo ćemo da podelimo na 8 jednakih loptica. Što više ovih loptica, ovo će biti lepša pita. Možete, ako pravite u manji pleh, da pravite i sa 12, ali sa 8 je najbolje. Svaku lopticu lepo oblikujemo. Testo kako je rastegljivo i fino, baš je fino mekano. Samo ga ostavite ovako da vam bude što mekše testo. Evo, ja sam od jednog putera od 250 grama uzela više od pola i malo otopila, pa ako bude bilo potrebno dodat ću još. Znači nekih 200 grama. Može mast, može ulje, ali mi volimo taj ukus putera pa nam je puno lepše. I sad ćemo jednu po jednu lopticu da razvlačimo. Tanko, stavit ću malo brašna jer je lepljivo, jer je mekano jako. Razvučemo što tanje svaku ovu lopticu. Da bismo pravili listiće, da nam bude pita lisnata, moramo da razvučemo što tanje, jer ćemo sada premazujemo svaku ovu koricu. Kao kad pravimo one lisnate krosane. Evo, razvučete je baš maksimalno ono koliko može, malte ne providna, da bude skroz tanka. Sklonimo je sa strane. Ja ću da stavim ovdje u tepsiju, lakše mi je. Pa ćemo posle jednu po jednu da ređemo. Prvo razvučemo svih 8. Evo i druga. Jako su tanke. Sad mogu da premazujem jednu po jednu. Ovako. Otopljam puter i svaku koru premažemo. Ređemo jednu preko druge. Znači, isti postupak kao kad radimo one pekarske krosane koje su lisnate. Evo ovako. Pošto smo već puno radili testa sa sirom, i to, moji su sad izrazili želju da ovo bude prazno, zato što je slično kao prazan burek, kako ste nekad jeli. Ovo je baš taj ukus. Tako da ne stavljam nikakav fil. Ko voli prazan burek, neka proba ovo, stvarno prelepo. Evo, svih 8 korica, jedna preko druge, premazane fino puterom. Otopila sam i onaj deo putera, znači ceo puter.
Evo testo kako je fino, već imaju balončići i jako je mekano. Sad premazujemo. Prvo ću malo da razvučem ovako koru. Vrlo malo. Pa ćemo opet da premazujemo. Čisto da dobijemo ovako neki oblik. Cijelu koru premažemo puterom. Svako ko ne voli puter i taj ukus može slobodno da koristi domaću mast. Isto će da dobije lisnatu pitu. A može čak i obično ulje. Puno je zdravije na masti, naravno. Ali moje deca nešto u poslednje vreme neće. Sviđa im se ovaj ukus putera kao krosane kad se prave, pa tako. I sad sklapamo kao salčiće kad pravimo. Idemo na pola, lepo razvučemo. Jao, ti salčići stvarno divni, jedva čekam pa da napravimo salčiće. Doneli smo džem od šljiva, domaći. Opet premazujemo ovaj deo. Pomalo, znači ovdje nema potrebe mnogo premazivanja jer ćemo da preklopimo ovaj deo. Pa prebacimo ovaj deo preko. To je već sad lisnato fino. Malo pritisnemo pa opet premažemo. Ovaj deo ide do polovine. Baš kao salčiće kad radimo. Isto sve. I ovaj ide preko. I evo kako smo dobili jedan lep paketić. I sad lagano ovako stiskamo. Pa ćemo malo oklagijom da spustimo testo dole. Malo brašna, vrlo malo ovako. Može i ručno ako vam je lakše. Da lepo razvučemo testo ovako. Jednako da nam bude. Ja sam razvukla malo tanje. Znači ovdje nema ni pola centimetra. Znači bolje je tako, ali da bude dugačka kao što je ovaj moj pleh. Stavila sam papir. Sad sve zavisi dimenzija vašeg pleha. I sad ćemo polako da je prebacimo. Rednu sam uključila na 250 stepeni i pečemo je ovako prvih 10 minuta. A onda smanjimo na 200 i pečemo još 15 minuta. Sad je potrebno da, ako imate ovako ovu spravicu, ovaj žilet, da isečemo ovako pod kosinom, ovako. Umutila sam 2 žumanca i sad ćemo da stavimo preko. Ne čekamo ništa da naraste, odmah ide u rernu, jer ovdje nema kvasca. Evo, pita je spremna i ide odmah na pečenje. Pita je gotova. Pogledajte kako ovo lepo izgleda. To je tako lisnato. To je jedna lepota. I sad samo malo da se prohladi, a onda ćemo da isečemo. Joj, kako ovo šuška. Evo, malo se prohladila i nisam pokrivala ništa da bi ona ovako bila krckava. Evo kako je to fino. Sad ćemo da je isečemo ili da je još bolje izlomimo. Lisnata, ukusna, prazna. Možete da stavite unutra, naravno, šta vi volite od fila. Mi smo se zaželeli da bude prazno. Jer mi volimo ovaj prazan burek. Evo kako je to lepo. Pa to je lisnato i krskavo. To je jedna lepota. Ali stvarno. Vidjeli ste da vam ne treba puno ni vremena, nema ni čekanja. Tačno možete da odvajate listić po listić. Evo kako je to lepo. Stvarno. Napravite vašoj porodici, moje deca ovo stvarno obožavaju. Zanimljivo, zato što ovako možemo da odvajamo i kidamo ove listiće. Nema čekanja, kažem, nema ništa. Jako je lepo i ukusno ovako prazno, jer miriše na puter, a možete da stavite po želji i sir. Eto, ja se nadam da će da vam se sviđa ovaj recept. Najbitnije je da se brzo priprema. Eto. Hvala vam na predivnim komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.